Da li volite pire krompir? Ovu verziju ćete voliti još više. Danas pravimo ukusni zapečeni pire krompir sa sirom. Pripremit ćemo nekih 700-800 grama krompira. Očistite krompir, operite ga i stavite da se kuva na laganu vatru. Kada je smekšao i kada se skuvao, stavite ga sa strane da se malo prohladi. Za to vreme prelazimo na sljedeći korak. Očistite 2 češnja belog luka, sitno ga iseckite ili ispasirajte. Kako vam je lakše, stavite ga u jednu šerpicu. Sada dodajte nekih 200 ml neutralne pavlake i promešajte. Dodajemo malo začina i to prstohvat muskatnog oraščića, malo mlevenog bibera, malo majčine dušice, ako imate sveže onda još bolje, i na kraju malo soli po ukusu. Stavite to na srednju vatru i lagano prokuvajte, pa ostavite sa strane da se prohladi. Sada od skuvanog krompira napravite pire krompir, na način na koji to obično radite, da li mikserom, blenderom ili ručno, kako god vam odgovara. Kada ste krompir ispasirali, dodajte malo soli i bibera po ukusu. Otopite nekih 50 grama maslaca i sipajte u pire krompir i promešajte kako bi se maslac ravnomerno rasporedio. Zamolit ću vas da zapratite kanal i na taj način pružite podršku kako bi kanal napredovao. Također zamolit ću vas da recept podelite sa prijateljima na društvenim mrežama. Hvala svakako na podršci i pomoći. Sada pire krompir sipajte u neku vatrostalnu činiju i viljuškom ga lepo poravnajte i rasporedite. Dodajte jednu žumance, preliv koji smo napravili sa neutralnom pavlakom, i promešajte da se žumance lepo i ravnomerno umeša. Prelijte ovu smesu preko pire krompira. Sada ćemo od gore dodati malo rendanog parmezana. Ovaj pire krompir ćemo staviti u renu koju smo zagrali na 200 stepeni i peći ćemo ga nekih 20 minuta da se lepo zapeče. Kada se malo prohladi, servirajte ovaj pire krompir i uživajte. Siguran sam da će vam se dopasti ova verzija pire krompira. Napišite u komentaru da li biste vi nešto promenili u receptu, možda dodali neku namirnicu, a neku izostavili. Hvala vam na odvojenom vremenu i srdačan pozdrav do narednog recepta.